Evo kako sam vas našao. Ja sam malo pre prošao Kejom, tamo stanujem. I video sam dečka i devojčicu na, ono, na onim gumama u udicu pecaju. Ja sam im rekao da se sklone odatle, jer mi šava velika da se ne omakru, da ne padne. I oni se sklonili ono što sam imao po džepovima, dao sam im da kupe nešto za hranu i su oni vratili. Došli su. Ma malo pre su bili tu. Pa gde su? I su prijavili da si im dao novac. I mjesec. A? Rekli su mi, ja nisam bio tu. Otišao sam da vidim za posao. Pa gde su sad? U grad su garant. U grad. Jeste. Sad će idem ja po njih. A ko ide u školu od njih? Svi idu. Svi? A ona? Pa najde u zabavište. U zabavište? Jeste. Gde? U Sveti Savu. E vam naplaćuje? Ne, mi smo preko to, preko socijalno. Preko socijalno? Jeste. A oni veliki, onaj veliki i onaj mali, oni idu u Duško Radović. Da, on mi je rekao da ide u Duško Radović. Jeste. A devojčica ide u Sveti Sav. Jeste, tako. A ovaj dečko veći? On ide u Duško Radović. A tu je bio sad još jedan? Onaj veliki, to mi je najstar sin. A? To je najstari? Najstari. Ovo je što nosi ovu bateriju bio. Jeste, jeste. A šta on radi? Isto radimo ovako privatno. I šta u kafićima, šta? Zbiramo sekundarne sirovine. I gde terate? Na otpad, na šesti. U otpad. A ova kolica ste dobili ili? Nije, to sam ja sve kupio. Sam? I sve sam sve rušio na prvom motoru. Ajde. Ne može drugačije da obstanemo. I vodu nemamo, mi sa to vodu teramo. Odakle vodu? Od gušnicu. Donosiš vodu? Jeste, jeste. Pa kako se kupaju, izvini što pitam? U korito. Svi. Grejete vodu? Jeste, grejemo kazan vodu i kupamo se svi. Ja ovako živimo tu u Pirot 7 godine. Sve tako. Pa jesi zdrav? Zdrav sam. Ajde sutra da dođemo oko 10 pola danas da malo... Sad mrak hoću da snimim, da vide ljudi u kakvim uslovima živite. Važan je kakav promije. Probudili smo. Ne, probudio sam. Je to devojčica? Nije, muško je. Škarac. Kad ste se porodili? Super. Pre mjesec dana. A gde? Ovamo kod nas u bolnicu. Sve je bilo u redu? Sve super. Koliko je teško? 3 kg i 300 grama. A vi... Šta radite tu sa njima, sa decom? Sa decom sedim, perem će, spremam. Spremanje za školu, sprema jedanje i to je... A kako se snalazite za hranu? Osvetlije malo. Pa on radi. Radi, on i donese i kupi za decu i blago i brašno i zetin i sve. Ukupno koliko dobijete od centra socijalni rad? 18.300 plus 11.000. 18.300 i plus 11.000. 11.000. Jeste. 29.000 vas osmara. Jeste. Ali ne možete sve pare da izlazimo na kraj. Ma gde možeš? Zato što kupujemo na decu torbe, sveske, stvari. Sad i za malu, i za njega pampres, pa mleko. U svetli malo. I ono, sve ide pare. Za nas ko ostane, nema ništa. I jedenje kupujemo, brašno, krompir. Kad pogledaš ono pare, sve u to idu. Nema nikakva zarada. Je li došao neko iz grada da vas... Došli su pre 2 dana, 3, ovo, da slimaju. Ko? Ne znam kako se zovu. Je li neki mede ili... Ma, ovamo od, u fotovivu, mislim, u centar. Da. Evo, nisu došli. Pa koji su to? Mislim da je Paun. A? Paun, tako. Pa ja sam Paun. Ama sad ne znam koji je. Nije. Zaboravila sam kako se zove. Nije, zaboravila sam kako kažu to. Samo su došli da slikaju. Hm? Samo su došli da slikaju. A gde su objavili? Pa na televiziju. Ima na ovo, na televiziju. Na internet. Na ovo, kako se zove, na to. Na portal. Skype. Aha. E, na to. Kako se zove portal? A, to TikTok. TikTok. Na to smo mi gledali. A, na TikTok. Aha, na to smo mi gledali. Mi smo ga dali. Mi nemamo ni telefon, nemamo ništa. Nego, čuli smo od drugih ljudi. To su nam rekli i drugi komšije ovamo što su gledali.
A jesu ulazili, čime su snimali? Sa telefon. Sa telefon. Ali unutra su isto te kao ulazili, kao sad i ti. Isto. E pa ja sam pao novinar. E sad ja ne znam. Ma ja ga poznavam, ja sam ga vidjela na malim osnovu internet. Ona je mlad stjela, ako ga znaš, iz centar. Što drži je fotovivu. A šta drži? Foto, to, fotovivu li? Foto duga. E tu to. Ja ga poznavam, ono sam te upoznala. A drugi mediji niko nije dolazio. Televizija nije. Jedna, druga. Nije, nije. Bilo je od početak. To pre je bilo. Od početak je bilo. Ima slika, ja ću ti pokažem sad, naši sliku tomu. To od početak kako smo, kad smo došli i kad smo krenuli da radimo. Nismo imali drugi posao. Vi ste ovdje koliko godina? 7 godina. Znači u Crnopište, gdje reče? U Crnopište smo bili 8. To kad prvi put kad smo dali. Osvjetli. To je bilo od početak. A ovo je ovaj sad što je paras. A čekaj, to li sad si video njega na ovo? Ne. A pa njega, da. Nije, pa znam. I njega i ovo malo. Aha, aha. Čekaj, stani, daj mi tu sliku. Evo, ovako smo krenuli od početak da radimo. To su nas prvi put slikali. Od početak smo krenuli. A to je ovdje? Jeste si tu?